Tu nemamo puno šta da radimo i puno da lovimo sem predatora, tako da smo došli malo crnići kod naših drugara. Dobio. Neće, kreni, stane, ne može da ide. Šta je? Mi šakale lovimo ovde cele godine. Sunce je zašlo pre 10 minuta. Hodna gdje se ste. Da se razilazimo. Vinogradarsku, mi slavimo i vinogradarsku slavu ovde i lovačku. Ovo je lovačka slava. Kako je proleće došlo još uvek, to jest i dalje vreme za zimska odela i skejt. Inače, momci su opremljeni kvadovima. Kažu da društvo broji do 20. Tu nemamo puno šta da radimo i puno da lovimo sem predatora, tako da smo došli malo crnići kod naših drugara i da pokušamo večeras da lovimo šakala, lisicu, kunu, divlju mačku, tako da vidjet ćemo. Imaju dosta toga na meniju, je se kakva lovačka sreća nas bude služila, to ćemo vidjeti, ali večeras smo tu, tako da nadamo se najbolje. Kada smo krenuli imali smo vremena i na pretek, ali sad smo već uvijek se na kraju desi da bude trka s vremenom. Pa uvijek. Evo, mi smo se smestili ovdje na nas, na dva dupla nasipa, gdje su dosta dobri gusti pojasi. Kako domaćin kaže, u dobrom broju sa predatorom, šakalima. Druga ekipa nekih 500 metara s druge strane, a treći lovac je tamo, jel? Tako da smo se u 3 ekipe postavili, pa vidimo ko ima sreće. Ništa, namestili smo se na poziciju. Gdje su domaćini iznosili ribu već zadnjih par dana. Da viđaju da su i šakale dolaze. Sad vidjet ćemo kakva će nam sreća biti. Stigli smo na vreme, tako da za početak ćemo izmeriti daljine. Do čeka imamo 200 metara, do ovog tranja vamo 300, 240, znači sve je u nekom dometu. Svako je plan kad se malo padne mrak da se prebacimo na put, da budemo čisto bliže u stišu. Iza nas je sve šuma, tako da očekujemo da će divljač dolaziti možda čak i jer nazad. Ali mirno martovsko veče, ptičice prevaju pravo proleće. Springbok je naš partner za ove love, tako da lagano, nečujno, brzo. Naravno stoji, ali sitno mi je. Mislim da nije šakal, možda je neka kuna ili mačka.
Mačka ili kuna, nešto tako. Sad ću vidjeti kad izađe ovamo na čistinu. A vidiš kako je to krenulo, mora da je krenulo ovamo na hranu. Krenulo je pun gaz kao da zna da ima nešto. Kretanje je počelo, to je najbitnije. Tako da čekamo strpljivo. Šakal nam je ipak prioritet. Pa da, mačka. Nema ušiju. Sad će ono pravo na hranilište. Nešto mi je veliko. Evo ga jedan predator. Da vidiš, vidi. Kreće se prema ko pojasu. Da. Puška je. Sad zapite, ide će ti. A vidi, po svemu sudeći da će daj na ovu stranu, a koliko mogu da vidim da ovim pojasom prilazi. Ipak ispinao u levu stranu, ide prema onaj šumici. Ne mogu da ocenim, mada jeste, rekao mi da je šakal ipak. Ipak ulazi u onu šumicu. Evo ga došao jež na 15 metara. Čuo nas i osjetio. Nije stoji i gleda. Sad će se okrenuti bega. Sad će rikvers. Divlja i neobična. Ovo je mačka opet na putu. Ne može pucaš. Dva desno. Vidiš levo od zec, vidiš iza zeca desno u šumicu. Početak je obećavajući, imali smo selekciju mačaka, onda nam je izašao i šakal. Ali mi smo se sporazumjeli, tako da pobegao nam je. Malo je falo da ga pucamo. Međutim, ono što je dobro, Milan je imao priliku da puca, tako da evo sad ćete vidjeti šta se kod njega dešavalo. A mi ćemo sada menjamo poziciju. Sa tri strane se čuje. Evo, oglašavanje je bilo sa svih strana. S tim da je jedan bio nekih 150-200 metara, ali samo smo ga čuli, nismo vidjeli. Ništa da se pomoli na čistinu. Zvačkat ćemo još malo, pa ćemo posle probati da premestimo se, da vidimo nekim drugim delovima lovišta. Mogao bi da napasa ovamo na nas.
Op! Da, stoji. Desno malo, lijevo. Gledaj za ovoga, drži. Op! Dobio. Dobio. Jeste, otreo se. Da. Prati ga samo slijevo. Prati ga. Gotovo. Pada. Okreće se. Stao u mjesto, stoji. Odlazi. Visi mu i dalje. Noga mu. Stao u njivu. To ti je preko, da, skoro 300. Kako, brate? Opet stao. Neće. Kao da sam vidio crevo. I ja sam vidio. Visi mu noga. Baš se Noga se vidi do motora. baš se vidi na snimku noga, da. Da. Ma neće, kreni, stane, ne može da ide. Eno ga, dođe da vidiš. Kida se. Evo ga sad ponovo. Sad krenuo da ide, ali opet krene, stane. Dve čaure i šakal sa 3 noge on je ostao u terenu, tako da će vama biti malo lakša situacija. Malo će biti sporiji. A ja se ovog puta nisam proslavio. Pogodio sam ga, mislim da je prednja desna noga. Glavnom noga mu visi landara, ali najnormalnije nam je pobegao, otrčao tamo u šumicu. To je bilo, ja mislim, jedino smo mi pucali, da? Da. Idemo se seliti na drugu teritoriju, drugu stranu, pa ćemo probati da vidimo i tamo što se dešava, ali definitivno noć koja ne obećava neku preveliku breku. Dopadaju vam se naše emisije? Svakog meseca pogledajte 3 dodatne emisije ekskluzivno na platformi Wild Srbija TV. Za svega 499 dinara mesečno uživajte u neograničenim sadržajima. A za sve vas koji se odlučite na godišnji paket nudimo posebne pogodnosti. Naravno, ukoliko niste prilici da se prijavite na Wild Srbija TV, podržite naš rad subscribe-ovanjem na naš YouTube kanal i lajkom ove emisije. Predator je, da. Šao ti u pustu. Evo ti trče, prhi. Ja ga ne želim sada. Repetiraj. Pucaj, šakal. Pucaj. Ja mislim da si ulovio najglupih šakala u opštini. Ne znam, oni na prošloj poziciji su bili mnogo pametniji. Spustili su nam se skroz kroz trnje i ostali su gustom, nisu htjeli da izađu napolje.
Kada ovaj se pojavio, sjedeo je, ja tipujem dalje da je kunao sasvim. Mislim da sam ja u pravu, a? Da, bio ovdje u ruku, meni je samo glava virala. Konačno su se malo kockice sklopile, tako da posle 4 sata lova ukazala se prilika koju smo uspjeli da iskoristimo, tako da jedna mlada ženka šakala, da, to je ovogodišnji šakal, nam je izašla, zvuk je ptičica, tako da i pre par dana nam se ptičica jako lepo pokazala na lisici. Izgleda da je vrlo bitno menjati zvukove, jer nekad se zaštiti zeca. Ali eto, jedan šakal požen na dlaku, jedan ranjen, a mi nastavljamo lov. Vidiš ono ivici tamo? Da. Čini se kao predator. Predator je 100%. Mislim da je neka mačka ili kuna, ali tako nešto leži. Kad se namestim, crknem u malo. Šta je? Pa ja bi ipak rekao da je lisica. Špicasta je glava. Ja vidio sam taj jedan zaokretao sad. Idemo da vidimo. Čudno ove neke živuljke njihove. Predator je sigurno samo da je lisica ili šakal. Čekali smo napraviti pokret, ali jedini pokret bio samo zaokret glavom. Idemo da vidimo. Ali mislim ipak da je lisica. No, 86 metara, tako da vjerojatno imamo na ivici. Da, pošto smo od kola sad na 50-ak. Imamo mogućnost. Gdje je mačka i to mogu ti gledati da je opasna mačka. Divlja mačka. Da. Šteta. A u koliki mačor? Da. Ozbiljno veliki. Šteta. Što se kaže, prišunjao si mu se. I uvred, kao risje. Da. A šteta što ga nije spustio malo niže. Šta da radim? Biće koža. Prelepo krzno, da. Evo, kolika je razlika. Ovo je Miloš večeras isto pucao, isto je mačor u pitanju, ali za malo duplo manje. Da, baš je ogromna razlika. Kažu, ja sam odstrelio Garfielda. Garfield ide na prepariranje. Samo štete što smo zakrpit će se nekako. Glavu sastaviti nećeš. A? Neko sastaviti lobanju nećeš. Neće, Ali kazno ćemo izvući. majstori su za to. Ništa, to je to, a Vukašin inače sakrio svog šakala. Isto potpisujem da je manji od ovog mačora. To je šakalica, to je mačor, tako da to nisu iste stvari. To je bilo to za večeras, odjavljujemo se. Kada je lovstvo u pitanju, savršavanju nikad kraja. Evo, ovo je prvi put da radim. Nisam do sad nikad. Ja sam lisicu, vrlo je slično, ali nadam se neću negdje pogrešiti. Planu je da bude dermo preparat u prirodnoj veličini. Probat ću skalperom da vidim kako će ići preoštari, a mačka inače ima vrlo tanku kožu. Da mi dobro je podgojen, dobra izolacija sala za zimski period. Ovo je ozbiljan predator. Znači on sa ovom veličinom, snagom, sa lakoćom lovi i zečeve, ali nisam baš ni siguran kako bi reagovao na lanat. Za sada mi ide dobro, nisam još nigde kožu prosekao.
ali vrlo sporo. I kombinacija guljenja nije loša. Na nekim mestima to ide dosta lako i precizno. Fora što ne znam koliko silu smem da upotrebim. Debljina kože je 100 delovi milimetra. Mogu da kažem da sam lovački ispit položio bez greške. Nisam nigde oštetio kožu, ni trunkicu. Ova kombinacija guljenja je dosta dobra, precizna. Evo, ostalo još šape da skinem, ali ću iskinuti do zadnjeg zgloba, ovo ću preparatoru ostaviti da se malo on zanima, ali opet i ne znam u kom obliku i treba da ih ostavim. Najbolje tako da ne pogrešim. Evo ga. Evo ga. Sve je spremno. Tako da sa uzbuđenjem očekujemo da vidimo kako će to da izgleda. A ujedno i da se pohvalimo ovakvom trofeju. Samo za vas 12 mjeseci u godini organizujemo najbolja lovačka putovanja. Zakažite vašu sljedeću lovačku avanturu već danas. Da, pošto počinje sezona 15. aprila, divljač se kreće loviti, srneća, divljači, veprovi, nazimad. Mi šakale lovimo ovdje cijele godine, pošto smatramo to da je štetočina. Nalazimo se u privredno društvo Srbija šume, šumsko gazdinstvo Beograd, lovište Rit. Mi gazdujemo tu sa divljom svinjom, srnom, s fazanima, poligonski lovovi fazana koji smo uspješno. Imamo cijelu našu proizvodnju od jajeta do fazanskog izlova. U zadnje vrijeme imali smo dosta od tih svinjske kuge koje smo u zadnje 2 godine, 3 nismo lovili. Sad oporavlja se svinja, nadamo se iduće godine da ćemo krenuti aktivno loviti svinja. Srneće divljači lovimo, šakale lovimo. Pa dobro, nama je večeras fokus na šakalu. Iako većina ljudi je krenula sa sandaćem, mi ćemo da počnemo ovu sezonu sa šakalom. Tako da podelit ćemo se u 3 ekipe. 3 ekipe, sve ćemo na čeke koji smatramo da su sa šakale 80% ćemo ili vidjeti ili pucati. Nešto ćemo vidjeti, tu ima dosta i nadam se vidjet ćemo i srneće divljači, svinja, tako da bit ćemo u prirodi, lepo je, počelo je proleće. Ne može biti lepše. Lep je dan, lepo večer, uživat ćemo u prirodi. Kaže, da ne dužimo, idemo mi da se namestimo na čeke, da vidimo kakvu ćemo lovačku sreću imati večeras. Moja ekipa se polako sprema. Ko je tvoja ekipa? Ti si sam svoja ekipa. Ja sam sam svoja ekipa. Nećete niko tu. Vidjet ćete kako će ovaj dan da se završi.
pozicija broj 1 Nikola i Branko. Evo i nas na prvoj poziciji, jedna zatvorena čeka. Oko nas može na sve strane da se puca, onako poprilično zatvoren teren. S jedne strane boga mi je otvoreno, pa se nadamo će izaći neki šakali, možda neki lis, ko zna šta će biti. Biće. Tako da postanite sa nama, nadamo se nekom dobrom uzbuđenju. Dobar pogled. Ideš znači do one gore za zalivanje. Evo stižemo i mi na poziciju. Možemo reći u pravi čas. Sunce je zašlo pre 10 minuta. I ono što nam se sviđa je traktor koji radi pored. Pretpostavljamo da će biti dobar mamac za izvlačenje iz ove šume. Zbog miševa, zbog toga. Da. A i bez toga ovdje može kao. Prvi utisak mi je ostavila ova čeka koja je stvarno, vidi se, pravljena sa iskustvom. Široki nasloni, postavljeni sa sve 4 strane, može da se puca bez problema na ozbiljne daljine. Auto ćemo ipak da pomerimo. Iako nam je tunel od 200-300 metara, ali da nam ne smeta. Malo smo kasnije došli, ali stižemo sve. Od municije pucamo Horna DSST. I zato ovdje još ima stanara sem nas, neki vrapčići. Sad preostaje samo malo lovačke sreće. Da za sada nije dao nikakvog rezultata. Noć je pred nama, tako da nadamo se će uskoro krenuti neke krenje. Jazo. Ovaj šakal nije zainteresovan, samo osluškuje. Ali sa druge strane ne izostaje reakcija.
pozadini u rubu šume pojavljuje se još jedan. Probavam sve zvukove, ali u ovom slučaju nema uspjeha. Evo, čujem se i prvo oglašavanje je krenulo, ali isto je podaleko. Iznenada se pojavljuje prvi šakal. Čudnjikava reakcija, ali najvjerovatnije je bilo tik ispod njega. Vamo gore ima i 2 komada, ali mislim da su jazavci. Jesu. Eno ga i gore, jedan izašao, ide u levo. I pojavio se jedan iz šumice u zivicu. Koliko mogu da vidim, kopaju za miševima izgleda. Zato mislim da se čuju svinje levo. Šumi. Kako ću sprezati? Vjeruj se slovo. Polako niže. Slovo. Jedno 10 komada. Jedno ide u redu, gledaj. 4, 5, 6, 7, 8 komada. Ajde baš lepo. Pa valjda je to ona ide. Ajde. Definitivno kretanje je počelo. Bravo, bravo. Rekao bi ipak da su ovo 4 jazavca. Kod Vukašina uglavnom svi predatori na dobroj distanci. Uprkos njegovoj upornosti, reakcija nikako da se dogodi.
I ovaj put nedostaje malo sreće, šakal ih obilazi. Šakal je ovo. Ovo je šakal. Šakal je, da. Kažemo, u prvi sumrak imali smo 2 šakala, to je kretanje za večerašnje predatora. Jednog smo uspjeli da ostrelimo, tako da idemo sad u njega da vidimo kako izgleda i kako jedimo. Pogledaj, radi se jednom dobrom šakalu. Vidjet ćemo kad dođu ovi stručnjaci, ne kažem kašenje mjelom, možda malo imaju više iskustva. Možda ćemo vidjeti čak da ostavimo i glavu, da uradimo jedan preparat. Pogodak malo višlji po kičmi, ugao pucanja mi je bio malo nezgodan pa nisam baš bio dobro namešten. Pitanje je jedan mužijak. Boga mi dobar velik mužijak. Tačno kad je izašao vidio sam da se radi baš o krupnom šakalu. Ono prvo što je prošlo vrlo moguće da nam je bila jedna ženka, što oni uglavnom idu u paru, ali ona je prošla ipak malo dalje nekim razorom, tako da je uspjela da nas izbegne. A mi sad idemo polako se pakujemo da vidimo šta je druga ekipa odradila. Evo ga još jedan posle duže pauze. Lagani april sa 2 stepena. Zimu smanje ovakvih lovova. Idemo sad po ovog šakala što smo strelili. Evo, 2 sata kasnije silazimo s čeke. Stvarno smo vidjeli puno šakala. Imali smo priliku jednog da navabimo. Stvarno je bio pravi užitak. Došao je pun truk na ovu vabelicu model 4 zatvoreni. Tako da ostali nisu imali toliko želje i aktivnosti, ali sve u svemu jedno fantastično večer. Idemo sad po šakala. Imali smo priliku jednog mužijaka da ostrelimo. Daljina pucanja izmjerit ćemo do čeke, ali 100 metara. Lepo je reagovao na vabelicu. Ovdje su bilo bi rekao da je reč 2-3 godine. Pogledak direkt u grudi i sve je ostalo u njemu. Tako da, prvi šakal za večeras. Ja sam samo jedan mali deo, ostatak ekipe isto. Ima lovačku sreću, sad imamo šta se kod njih dešavalo. Evo ga, privodim kralju. Ekipa se već, ona druga spakovala, pa ćemo do Nikole, do prve ekipe, vidimo šta su oni radili, mi smo imali solidan učenik, tako da idemo da ih pokupimo i da zatvaramo čeku i da se razilazimo. Ovo je šakal broj, evo ih zajedno su, ovo je zadnji, a ovo je drugi. Evo, igrom slučaja su u 5 metara. Ovo je zadnji? Da, ovo je zadnji. Da. To je... Vidio nešto je mali. Evo vidimo ovog. Evo, ovo je baš nekako sićuš. Ovo je lep mužijak, rekao bi. Da neću zaboraviti rukavice. Da, mužijak. Mužijak, da.
Ovo je baš dobro star šakal. I boga mi baš dobrih veliki očnjaci. Donji zubi su mu skroz i potrošeni, ovdje i fali. A ova ženka, ona se već ukočila. Nije ni ona mlada. Pa boga mi nije ni ona. Pa ona je jedno do 3 godine. I ovo je prvi ostreljeni. Rekao bi da je ovo ženka. Da. Ženka je u pitanju. Da. Evo ovo je ovogodišnja ženkica. Da. Ekipa Mrak. Pozicija broj 1 Nikola i Branko. Jedno. Velika nam je čast i zadovoljstvo što smo ugostili momke iz grupe Wild Srbija u lovištu Rit ispred privrednog društva Srbija šume. Svakako vaš dolazak i ovaj zajednički lov možemo da kažemo da je bio izuzetno uspešan sa 5 ostreljenih šakala, što opet doprinosi održivom gazdovanju i povećanju populacije što srneće divljači, što fazanske, što zečeva. Tako da još jednom možemo da se zahvalimo ovim momcima na divnom druženju pre svega i nadamo se da ćete u narednom nekom periodu dolaziti kod gazda Mileta da vas lepo ugosti i naravno da vas izvedemo još druge lovove i nadamo se da će oni biti uspješni. Svakako hvala na gostoprimstvu i druženju. Ovaj teren stvarno ima puno potencijala za lov šakala, a to je ono što smo došli da ispitamo, utvrdimo, tako da siguran sam da je ovo samo jedan mali početak. Zavijaju. Tako je, tako. Da, evo sad se čuje. Izgleda nas pozdravlja da kažu idite kući, dosta ste bili. Za večeras. Bar za večeras, a ovo je samo jedan mali početak i naravno nova sezona ispred nas. Tako da... Domaćini, računajte da ćemo se odazvati. Nadamo se novom druženju. Da, Biće nešto sigurno. Tako da momci, još jednom hvala. Hvala. Hvala vam.